Većina preškolskih i obrazovnih ustanova u opštini Stara Pazova koje su prošle proces evaluacije ocenjeno je trojkom. Dve škole su dobile i najvišu ocenu, a samo je jedna dobila dvojku. Ove ocene oslikavaju i stanje objekata. Većih problema u smislu urušavanja i slično nema, a za planirane radove tokom ovog leta opština Stara Pazova izdvojila je blizu 6 miliona dinara. Najviše su radovi na krečenju učionica, zameni podova, evo konkretno u gimnaziji Branko Radičević ministarstvo prosvete je obezbedilo novi nameštaj za nekoliko prostorija. Osim ovih sredstava, 40 miliona je predviđeno za rekonstrukciju škola u Belegišu i Novim Banovcima, gde je neophodna zamena krova i nakon rušenja starog dela izgradnja novog. Pored želje za savremenim izgledom, prvenstveno se brine o bezbednosti učenika. Mi u školi evo sad nešto radimo na sanaciji električnih instalacija, jednostavno nedavno smo završili gromobransku instalaciju. Kada su u pitanju predškolske ustanove, njihov problem jeste nedostatak prostora. Imamo potrebu za tim proširenjem, bi trebalo nekih 1.500 kvadrata da bi se sva deca primila na naše teritorije, ali smo taj veliki problem rešili sa ovim zakupom u Staroj Pazovi pre dve godine, kad smo uzeli te kuće u zakup i tu su grupe jaslenog uzrasta i u jednoj kući borave predškolci. Slično kao u Poletarcu i u predškolskoj ustanovi Radost koja pokriva naselja Podunavlja, nadaju se proširenju, pogotovo što jedna grupa dece u Starim Banovcima boravi u sada već trošnoj pomoćnoj zgradi. A osim u opremanje, dosta se ulaže i u znanje učenika. Tehnička škola treba da od jeseni da krene trening centar koji će biti za mehatroničare, gde će se moći doobučavati naši svršeni srednjoškolci. Ono što posebno raduje prosvetne radnike, za razliku od mnogih škola, u pazovačkim broj učenika ne opada.